Mare, pa gde si, brate, nema te nigde. Pa što te nema, brate? Pa je li ima neka nova pesma? Pa nisam nigde čuo, nemate nigde. Nemate nigde, kažu na ulici kada me vide i pride. Gledaju da li crvenim ko ringle, da li zastidje kad si van igre. Nemate nigde, i onda razvuku taj kez iz turšije. To je onaj što se dobro prokiseli pa se vadi na ljude. Jer lajkuju tvoj uspeh, al više likuju kada pukneš, jel da zabrinut pogleda misle u sebi. Ha, tako mu i treba. Kažem nema me nigde, a gde bi to trebalo pa da me ima? U Kuriru, na bicikli, u tabloidnom đubretu od Blica, na Pinku ili na Redu, ili tamo gde poznato zvuče lica sva. Na Happy-u kod onog udbaša ili na zombi verziji BDV2. Nema me nigde, zadruga, farma, sav taj svinjac. Kako znaš da me nema? Gledaš to šta, jel ti se sjebo daljinac? Slušaš ja i DJ pa da, sve te bube i jale znaš. A ja bi se radije nabio uvom na burgiju i zaleta. Nemam ni Twitter, mada se neko predstavlja ko da je ja, ko da je dar kada si ja. Teo bi to? Evo ti fraj. Al onda uzmi čik sve, ne samo pišljivi nickname. Cigari, litre i nosi pluće i jetru dok hitne. I uvredi psorijazu i cenzuru ako ti je to ego busti. Sine kura, sine, malo sutra si Marčel Frust. Jer njega nema nigde, sigurno ne na studiju B. I ne bi više išao na prvu, ni da mu je poslednje. Nema me u Informeru, lažem, tamo me ima ponekad. Jer dirneš gospodara, imaš naslovnu kod pseta. Te nema te nigde, gde si druže moj. Zašto sve te brige dođi u šareno? Vidiš kako lako plutamo i smešimo se svi. Osmeh je najširi kada ne moraš da ga ograniči. Uzmi šrafci jer žile ti mloj, zaseci dublje dok ne otpadne skroz. Uzmi šrafci jer žile ti mloj, zaseci dublje dok ne otpadne skroz. Osmeh je najširi kada ne moraš da ga ograniči. Budi lagan kao mi, najbolje se luta tu gde je. Osmeh je najširi kada nemaš obrazda. Da. Išao sam na portal Nove S dok nije posto kršći treš. Išao sam na RTS, al mahom subotom posle 6. Mnogo ljudi bilo ispred, al u programu ne. Izgleda nije da samo mene nema, nego je to trend. Nigde me nema, ljudi misle da sam poludeo. Stihovi tonu kroz hartiju i džabe sam se trudio. Bledim sa starih fotki, ne vidim se ni zoomom ni kropom. Ha, Marcello propo i to u zemlju propo. Možda jer mu sve više drugara šuruje se estradom. Al ako njima nije sramno, ko sam ja da im serem stalno? Pa me nema u tom veselju jer sam eto tužan i dosledan. I nema me u lepoti i zdravlju jer sam eto ružan i bolestan. Nema me nigde, hvala nebesima, nema me ni u gloriji. Tamo javne ličnosti daju intervju kad neko blizak im umre. U danima tuge kad bol razdire i hoće grudi da probije. Izuzetno je važno da taze žalost zabeleži novinar Glorije. Taj uvek prvi stvori se jer je tako osetljiv na žalosti. Da motri dvogledom zgrane i čeka ko nekad Mirko Topalović. Stavovi, svima sam nepodnošljiv, ali ja se s time nosim. U materinu se nosim, nema me nigde, jer ovo je potop, a nisam gnjurac. Izvinite što nisam zvao na ispraćaj kad sam otišao u kurac. Možda otišao jesam, al tamo gde sam prija mi klima. Nema me nigde, jedino tako me u ogledalu ima, druže moj. Uzmi šrafci jer žile ti mloj, zaseci dublje dok ne otpadne skroz. Uzmi šrafci jer žile ti mloj, zaseci dublje dok ne otpadne skroz. Osmeh je najširi kada ne moraš da ga ograniči. Budi lagan kao mi, najbolje se luta tu gde je. Osmeh je najširi kada nemaš obrazda da ga ograničiš.